Želim da pred kraj godine sumiramo godinu sa vama. Čitave godine se stalno viđamo na nekim događajima. Da se pre svega zahvalim na praćenju lokalne samouprave i svih događaja koje prate lokalnu samoupravu. Da vam se zahvalim na objektivnom informisanju, na trudu koju možete da čitaoci, gledaoci, slušaoci na teritoriji okruga Pirota, grada Pirota i šire, širom čitave Srbije vide šta se događa u našem gradu. Mislim da bez objektivne kritičke informisanosti nema ni napretka u ovim poslovima koje mi radimo. Da vam zaželim srećnu novu godišnje praznike vama iz medija. Znam da ćete već odmah 1. januara, tako reći, početi da radite. Neki će raditi i tokom novogodišnje noći. Takav je posao u medijima. I želim da se poveća vaš standard. Čini mi se da su mediji jedna od grana i privrede i van privrede koja je najugroženija što se tiče standarda, a radite zaista odgovoran posao. Što se nas tiče, mi ćemo i dalje biti solidni partneri u svim osnovama. Znate i sami da smo u budžetu predvideli 24 miliona dinara za finansiranje programa medija. Već u januaru ćemo verovatno raspisati konkurs i trudit ćemo se da što pre završimo taj konkurs, da bi što pre počeli i da finansiramo te projekte od kojih mnogi mediji zavise. Želim vam uspeh i na konkursima Ministarstva kulture ili drugih ministarstva koji takođe imaju neki izvor sredstava za medije i želim vam naravno uspeh i sreću u odličnom ličnom životu.